ne radi. Evo, ja sam. Ne radi vam aparat. Ja sam bio. Ajde, uzmi, mara, ja sad. Ajde. Tu se šta narod tera se odavlja da ne može stirati na prošli. I ovaj čupa rad može da ne pomogu. Da, da mu pomogu. Nogu sam ja potekao na to razvijanje. Čuo sam. Nogu ne zna, čuje da ide skoro. A sad je on u skuštini tamo. Jedan od tih glavnih. Ja znam da vam ba treba Marka prošli. Jel, kaj ste napravili aparat? Nije to moj problem. Molim, a čiji je problem? Ja ne mogu plat, ne radi aparat. Da. A? Da. Što kažeš? Jel imam vas za svjedoke? Može. Imam, evo ja sam sad. Isto, da se doka, ako se policija vrati, imam da uključaju. On izvršava što bi je onaj naredio. Može, ljudno.